Je li istina stvarno da, ono, Novak kad prolazi, otprilike kao da svi se sklanjaju? Da, naravno. Ubedljivo. On i možda je to Roger. Ja nisam baš toliko uhvatila Rodgera, jer on ne igra posljednjih par godina, ali sećam se na Wimbledonu. Roger prolazi onako u belom savi, svi ovako stane. Roger. Prosto, mislim, sa zaslugom. Zasluženo mi svi stanemo i kad Nole prolazi smo, ja evo ga Nole, evo ga Nole. A to on je nekako neposredan. Jeste. Mislim da je nekako mi on deluje van terena, je on potpuno drugačiji nego na terenu. Pa da, pa mislim većina nas je, ali on pogotovo zato što toliko opušten, normalan čovjek, kao i svi mi koji radi mnogo dobro to što radi, ali generalno, ok, završi se meč, završi se trening, idemo svi jedemo, mislim sve to najnormalnije. Tako da, eto, možda on je meni tu, dobra, ajde, ja sam možda malo sa Nolem i naš je, ali on je najpristupačniji i s nekom tom najlaganijom energijom. Mm-hmm. A na mečevima jesi primetila da ga ne vole? Kako nije? Što je... Da li ti smeta to? Pa ako njemu ne smeta, očigledno mu ne smeta, pošto on tad najbolje igra, ne smeta ni meni. Mislim, žao mi je zato što je to toliko bez veze, ali sećam se, da je to bio Wimbledon protiv Federera, ne sećam se kad je bilo, ono, kad je spasio dve meč lopte. Kad su ga pitali, kao, svi skandiraju Roger, kaže on, ja čujem Nole. Mislim, to mislim da može samo on i niko više. I zato je to što jeste.